Veliki pozdrav poštovani gledalci Zvezda TV i dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dan. Navijači Crvene zvezde su ponovo pokazali humanost na delo i putem akcije Čep za hendikep prikupili veliku količinu čepova na Marakan. Ostanite sa nama u narednim minutima. Koliko je prošlo vremena od kada se nismo videli ovde na Marakani? Pa bi u proseku negde 3 do 4 meseca je neki prosek, kada nazovete. Hvala na dobrodošlici i uvek je zadovoljstvo doći kod vas. Jeste relativno pedantni i uredni po pitanju ove akcije, učešće u akciji. U dugogodišnjoj saradnji, koliko je Crvena zvezda negde uspela da prikupi ovi čepova u prethodnim godinama i da donira vama? Toliko da ste indirektno učestvovali u kupovini jednog ortopedskog pomagala. Koliko bi to čepova bilo otprilike? Nekde oko tona i po čepova. I šta može da se uradi sa tom tonom i po, koliko to može da donese finansijskih sredstava? Pa to je negde oko 50-60 hiljada dinara, to je u prilike kupljeno jedno ortopedsko pomagalo za jedno dete u vidu ortopedskog tricikla. Evo, sajedno smo ovde utovarali čepove, prikupili smo 3 čaka. Koliko Crvena zvezda u proseku kada jednom dođete skupi čepova za taj vremenski period koji ste naveli? Ako ćemo iskreno, kada smo prvi put došli, ovo sad je mnogo velika razlika. Ja bih uticao i pozvao i vaše delje i sve one koji su kupili čepove da malo stisnu gas. Kad smo prvi put došli, bilo je 12-13 čakova. Tako da eto, ne znam šta se dešava, ali u svakom slučaju je zadovoljstvo sarađivati s vama, baš iz onog razloga kako sam rekao u samom početku. Kažem, u proseku na 3 do 4 meseca dolazimo kod vas i uvek uživamo u tome. Dok smo utovarali naravno čepove, skrenuli ste mi pažnju da ima dosta i flašica i nekih drugih materijala koji nisu čepovi, pa možda da uputimo apel svim navijačima koji dođu da zaista ubacu čep u ove kutije koje su predviđene za to. Tako je, da ne ubacuju nikakve čaše, rimenke i razne druge rekvizite, što bi rekli, nemojte ništa baciti izuzev čepova, bez obzira šta god daje, nemojte da vas mrzi, bar toliko odvojite čep i samo njega ubacite u kutije. Koliko vas raduje to što dolazite na Marakanu, da kažemo, relativno često i što jednostavno Crvena zvezda na neki način pomaže vama, a naravno i vi onima kojima je pomoć najpotrebnija? Pa prvo znači to, ako nekad i do duše sad će Zvezda igrati u Ligi šampiona, pa će nam i to biti zadovoljstvo da vas gledamo kao ovaj klub, a i ovo ostalo, sve što sam već rekao do sada, da se ne ponavljam, u suštini je mnogo lep osjećaj i zadovoljstvo i vi što učestvujete kao gigantski klub i mi koji to na kraju prosledimo na onome kome to pomoć neophodna. Koliko među vašim korisnicima ima zvezdaša koji znaju da Crvena zvezda učestvuje naravno u ovoj velikoj akciji Čep za hendikep? Pa nismo radili nikakva istraživanja, ali definitivno je više zvezdaša nego Partizanovac ili tih drugih navijača. Pošto je kombi sa kojim ste došli zaista pun čepova, da li je to dokaz da zaista veliki broj ljudi učestvuje u akciji i da vam na taj način pomaže? Naravno da veliki broj ljudi učestvuje i raste svaki dan, sve veći i veći broj. To mi zovemo armija, pre svega deca koja su nama motor cele ove priče, a veliku zahvalnost upućujemo na sve one ljude koji uopšte nisu vidljivi u ovoj akciji Čep za hendikep, a mnogo pomažu. Tako da je to veliki uspeh i to je razlog zbog čega mi postojimo. Ja ne bih mnogo zadržavao vas, s obzirom da znam da imate još dosta lokacije sigurno da obiđete i još mnogo čepova da pokupite. I evo za kraj možda možemo zajedno da pozovemo sve ljude, navijače, zvezdaše koji dolaze na Marakanu, da jednostavno nakon što završe sa svojim pićem, skinu čep i ubaci ih u kutiju i na taj način vam pomogu. Da Bog da dobili svetska imena kao u žrebu za Ligu šampiona, pa da to bude još veća satisfakcija i da se i na taj način između ostalo pozovu svi zvezdaši, sve delije i svi građani i vaši zaposleni u televiziji, naravno ceo fudbalski klub, da učestvuju u akciji, da istraju, da ne odustaju, jer ovo zaista je jedinstvena akcija u Srbiji koja apsolutno postoji zahvaljujući svima vama. Dragi zvezdaši, iskoristit ćemo na kraju emisije da vas sve zajedno pozovemo da upravo kada dolazite na našu Marakanu, bilo da li posmatrate utakmice prvog tima ili mlađe kategorija,
vaše čepove odložite upravo u ove kutije koje se nalaze iza mene i na taj način pomognete zaista onima kojima je pomoć potrebna. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Tema dana, a vi svakako ostanite uz kanal Zvezdne televizije. Veliki pozdrav i prijatno!